sedim za stolom i vino pijem sa dvojicom drugova. Plima u meni valove roji, oni ne trupe da nemir krijem, daleko sam od očiju tvojim. Noć je topla i društvo je fino, oko nas mladost razuzdana. Oj, devojče, miro, ćanče, koji ti kupi toj kolanče, kupi mi ga. Oslušni, grade moj, prigrli me lišavo i pričaj najljepšu priču. Dolazim umornim korakom da napišem pesmu. Na stazama keja gazim lišće što šuši. Bacam kamen u snažni brza. Moji rođeni dolazim iz Tijabare, odakle je s gitarom i moj otac dolazio. Ove kakve. Pošto smo se mi dobro zabavljali ovih nekoliko dana, ali neko se tu isticao. Prvu diplomu, Udruženje roditelj i ja kao organizator projekta, dajem gospođi Mini Milinki Nikolić, koja je bila naša učiteljica. Možete jedan veliki aplauz. Jedna od naših učesnice i tinejdžerka. Dakle, može da se sreće i sa drugim novim. Još jednu diplomu dobit će ovaj naš divni hor i žene koje su takođe prisustvovali ovoj organizaciji. Dodelili jeste muzeju Koniševlja Pirot. Molila bih Nenada, koji je sa nama bio ovde, da dođe, koji nam je pomogao u organizaciji, koji nam je pomogao da dvorište bude ovako uređeno. Hvala.